Zločin koji je cela Srbija upamtila dogodio se 17. aprila u Batajnici. Tada je od fragmenata projektila koji je eksplodirao u vazduhu poginula trogodišnja Milica Rakić u kupatilu porodičnog stana. Kad je bombardovanje bilo, nikad nije smela samo u kupatilu da voda. Uvek je tražila da neko stoji pored nje. A tog trenutka sam ja pitala, hoće mama da ide s tobom, ona kaže neka sama ću. I samo što sam je stala na nošu, izašla i znači samo se čula eksplozija i... A da je sekund ostala duže i ona pitanje kako bi prošla. Jer to su geleri bili sve pokupatili, to je prošlo kroz, i kroz zid. I kroz prozor. I kroz prozor i najviše kroz prozor, jer staklo. Da, pa to. Čak ulazna vrata od stana su bila probijena. To je udario rikošet od pločica na dole i kroz vrata prošiš. Ja sam je uzeo i kad sam je uzeo i kad sam je podigao ovako, prva moja reč koja je bila, izgubili smo je. I ja sam znao jer toliko mala, toliko krvi na jednom mjestu. Sam letala kao kupatilo, sam mislila da je to nekad od detonacije, da nisam ni pretpostavljala da je to, da je moguće da je od neke bombe, ali sam mislila od neke jake detonacije da je ona udarila glavom u lavabo, ali posle se ispostavilo da ni, mislim, posle kad smo je uzeli, smo vidjeli da ima gelera i da je to. Možda ona bila noži u golišavu onako. Ja sam samo na butini, da, ovako je. Tu je na butini bio tako rasečeno tu, baš tako sa te strane. Jako sam ja sam sve vrijeme ovako gledao i ništa ni se nije moglo. Ta aorta na nozi, na preponi, smrtonosna, bez i ovih drugih povreda. Pa i ove druge povrede, ali ta je, glavu, povrede, da, ta je kao, ta je odmah iskrvarila, malte ne. To čovjek ne može povjeriti koliko je tog gelera prošlo kroz nju. Žarko je Milicu odneo u obližnji dom zdravlja, ali više informacije o stanju svoje ćerke nije mogao da dobije. Da, nisu htjeli da nam kažu ništa. I ni Milicija koja je bila ovdje nije, znači, ništa javila. I onda sam, ne znam, neke dežurne sam bolnice zvala i oni su samo rekli gledajte televizor. Mi smo bili kod komši, mi smo bili u stanu i... Ono čim su palili televizor, ono je išao titlu da je ona u stvari poginula. Mislim, tako da smo i tako saznali, mislim, nisu uopšte, znači, nisu htjeli da nam kažu, ne znam zašto. Čisto se plašio zbog Alekse, on ostane u kući onda, jer je on to isto baš teško podneo. On kad vidi mene da ja, jel ovdje po kući nađeš šnalicu njemu, nađeš neku igračku i onda je to dovoljno bilo da plačeš, da... I onda kad on nađe, onda ja moram da ćutim, da ne vidi koliko mi je teško. Jer njemu isto, on je mali, isto bio 10 godina, nepunih 10.